Mi smo juče započeli postupak na osnovu pritužbe koja je stigla od roditelja. Tako da ćemo mi zapravo u postupku utvrditi tačno šta se desilo i u tom smislu ja ne želim da naročito komentarišem ovaj slučaj zato što upravo kada se nalazite u postupku vi ne treba sada da o tome vodite debatu jer mi smo pozvali odmah nakon što je, mislim da su vaše kolege iz Nove S ili ja sam slučajno gostovala na RTS-u pa smo komentarisali slučaj, ja sam tada pozvala da nam se podnese pritužba i onda su mediji nastavili da se bave zato što je zapravo taj stil ponašanja, ne samo rečenica, nego taj zapravo način ponašanja, znaš li ti ko sam ja, postao zapravo paradigma naše realnosti i ta rečenica zapravo odražava nešto što je duboko ukorenjeno u našem društvu, a toliko se odomaćilo da ljudi prosto počinju da razmišljaju ili uopšte ne znaju da je to ponašanje zabranjeno i da vi nemate nikakvu prednost niti privilegiju zbog toga što obavljate neku javnu funkciju. Danas možete obavljati, a sutra, evo, očigledno postoje sankcije, pa ne možete više obavljati tu funkciju. Ne samo zbog sankcija i da ne postoje sankcije. Jasno, ali dakle, nego bih voljela da ovo i priliku isto iskoristim za vaše gledalce, zato što sam ja sigurna da ne znam da li postoji čovek koji se nije suočio sa bahatim ponašanjem. Možda taj neko nije izgovorio baš tu rečenicu i to pitanje. Baš tu rečenicu, znaš li ti ko sam ja, ali se ponaša u tom smislu. Ja imam prednost, ja sam taj, ja sam ta koja prosto imam moć da se ponašam kako ja hoću. To je vrlo problematično. Mi pričamo o funkcioneri, evo konkretno ovde o funkcionerki koja bi trebalo da bude u službi građana, da pruži i zaštitu na kraju krajeva u nekim slučajima, verovatno tim građanima u čijoj službi. A mi onda imamo s druge strane zapravo osobu koja postavi to pitanje, znaš ti ko sam ja i ti meni ovde nisi niko i ništa, ti si neki tu slučajni prolaznik otprilike, a ne neko koga bi ja kao funkcioner trebalo da zaštitim. Šta se uopšte kaže na takvu rečenicu? Kaže se, znam, ti si ljudsko biće, mislim, čovek, žena, dete, ne znam šta bi tačno mogli da odgovorimo. Ja sam imala ove takve slučajeve u praksi gde su, mislim, konkretno u školi imate tako se desi da neko, mislim, retko sam imala lično, ali bivalo je, ali znam puno ljudi. I ljudi dolaze da se žale na takve slučajeve, ali nisu spremni da prijave. Zbog toga što ovakav način ponašanja uglavnom praktikuju upravo nosioci visokih javnih funkcija i posebno na lokalnom nivou. Što naravno ne znači da ih nema, ne mogu da se setim konkretnog primjera, ima ih svakako bezbroj onih koji prosto emituju takvo jedno ponašanje. Meni je sve dozvoljeno zato što prosto ja imam... Na funkciji sam. Na funkciji sam, član sam partije, član sam neke sindikalne organizacije, ali obično to bude ipak vezano za partiju jer ljudi misle da iz toga crpe nekakvu privilegiju i prednost. I ne bih voljela da ovaj slučaj svedemo upravo samo na slučaj pomoćnice gradonačelnika u Zrenjaninu, zato što za taj slučaj smo saznali u medijima. U tom smislu jeste važno što su roditelji, konkretno otac dečaka sa autizmom, što je izašao u javnost, ali što ste vi u medijima upravo tu temu prepoznali kao važnu društvenu temu, zato što mnogo ljudi dođe i kaže nam u kancelariji kada zakaže sastanak i želi da podnese pritužbu, da je imao ovakav slučaj da se neko upravo poziva na tu političku moć ili da nekome hoće da uskraćuje pravo, da otežava način ostvarivanja prava i da zahteva privilegiju, jer diskriminacija je i neopravdano davanje prednosti. Dakle, da pojasnim, neopravdano pravljenje razlike. Nije svaka razlika zabranjena. Dozvoljene su neke razlike kada dajete prednost društvenim grupama koji su u suštinskoj nejednakosti, recimo naši građani sa invaliditetom. Navodim samo jedan primer, ili Romi, Romkinje i tako dalje.